Pirot je jedan od retkih gradova koji ima tu sreću da se pohvali da ima kupalište skoro u centru grada. Da li smo mi Piroćanci i koliko smo svesni toga? To jest, kakva je posećenost? Pa sad ne znam kako odgovorim na to pitanje. To je individualna stvar koja je koliko svestan. Tačno je da je to jedno od najboljih kupališta, ne bazena, kupališta u Srbiji. To pričaju ljudi koji su često ovde, koji su obišli celu Srbiju, mislim na kupališta širom Srbije, tako da eto, to je takva situacija kakva je. I moje isto mišljenje lično jeste da mi ne umemo da poštujemo to što imamo, ali opet kažem, malo u početku je bio neki malo loša reklama i tako dalje, ali kako god, u svakom slučaju, bitno je da mi imamo kupalište i da je na kupalištu apsolutno sve u najboljem redu što se tiče svih službi, znači redarske službe su tu, spasioci su tu, svi su na svojim mestima. Sad posećenost, kažem, bila je jednom oko 1000 ljudi je bilo dnevno, možda u zadnjih par dana to malo manji broj, ali opet i vremenske prilike utiču na to. Nastavlja se tropski period, kao što se moglo čuti od meteorologa. Biće još desetak dana ovakvih paklenih, preko 30 stepeni, 35 stepeni, to ide u prilog kupačima. Tako da, eto, mi smo tu, radimo i čekamo kupači. Što se tiče vode, mi imamo svake srede i četvrtka ugovor sa higijenskim zavodom da oni vrše uzorkovanje vode iz dubokog dela i sa česme. Poslednji rezultati su u redu, to je voda druge kategorije, visokog kvaliteta za kupanje. Kažem, takvi su poslednji rezultati i prethodni su bili apsolutno isti i to je to. Dobro, što se tiče pratećih programa, škola plivanja, da. Škola odbojke, nešto? Škola plivanja, školice plivanja i vaterpola su bile su do 1. avgusta. Tako da su one prošle i eto, kažem, to je poslednja stvar što se tiče tog pratećeg programa. Sada je bazen naravno otvoren svakako za kupače, sa svim stilovima plivanja, naravno uz pratnju roditelja dečice. Dečice u stvari moraju da budu roditelji prisutni od radno vreme kupališta, isto je i dalje, i bit će takvo do 25. avgusta, do kada je planirana sezona. Koje je to radno vreme? To je radno vreme od 11 do 19 časova. Cena ulaznice? Cena ulaznice je već dugo godina i takva kakva jeste. 30 za dečicu, 60 za odrasle. Posle, od 17 časova do 18 časova je ulaz za sve uzraste 30 dinara. I posle 18 časova se ulaz više ne naplaćuje, tako da to je cena kakva je, kažem, godinama unazad tako i to se nije menjalo ni sad. I da na kraju još jednom pozovemo sve Piroćance da iskoriste ove vrele dane i da pronađu hladovinu i da se osveže ovde na kupalištu. Tako je, kažem, temperatura vode je 24-5 stepeni. Ljudi koji dolaze ovde znaju da je to tačna priča, to je jedino tačno, da je temperatura oko 25 stepeni, imamo stalno priliv nove vode iz akumulacionog jezera. U početku kada smo imali u akumulacionom jezeru svake nedelje novi kontingent vode, voda je u tom slučaju bila hladna jer nije imala vremena da se zagreje u akumulaciji. Sada je situacija drugačija, voda stoji u akumulaciji i mi je stalno imamo za prelivanje i za čišćenje bazena, tako da ona već se tamo zagreva i onda kad dođe ovde već je na odgovarajućoj temperaturi, to je oko 18 stepeni, 19, a obzirom da je ovo velika površina vode, kada je trenutno temperatura 24-5, to bitno ne utiče na promenu temperature koja je trenutno u bazenu. Imamo, kažem, vodu za prelivanje, imamo vodu po dnu gde postoji kanal, da odakle ide voda u tačni ulaz iz akumulacije i ide iz bazena u Nišavu, gde je blago otvoreno za čišćenje samog dna bazena i iz tog razloga mi više nemamo naravno ni problem ni sa algama ni sa bilo kakvom prljavštinom. Tako da sve smo te probleme rešili, voda je čista, bakteriološki ispravna, sa dokumentom iz higijenskog zavoda, temperatura 25 stepeni. Tako da zovemo sve naše sugrađane da dođu i, kao što rekoste vi, da potrže hladu ovim tropskim danima.